Bivši načelnik generalštaba Vojske Srbije i potpredsednik Narodne stranke Zdravko Ponoš preležao je koronavirus, bio na Beogradskom sajmu za koje je rekao da je sve samo ne bolnica i danas je evo u Kragujevcu. Prvi opozicioni političar koji dolazi u centar Šumadije posle ukidanja vanrednog stanja. Pa zbog toga razgovor sa gospodinom Ponošom i počinjemo pitanjem o utisku iz krajnosti Kragujevca i Šumadije. Najavljujući paket pomoći Evropske unije, predsednik Srbije Aleksandar Vučić pomenuje jugoistočnu i južnu Srbiju i sever Vojvodine. Kragujevac i Šumadija od dolaska SNS na vlast zaobišli su svi važniji putevi, pruge i investicioni projekti. Gospodine Ponoš, vi ste prvi opozicioni političar koji u poslednjih nekoliko meseci dolazi u Kragujevac. Da li opozicija okupljena u Savezu za Srbiju ima u svom programu plan za region u Srbiji ili je vama najbliži Beograd sa pogledom na zavičajna mesta? Iskreno govoreći, opozicija je daleko od toga da ima detaljan plan za takve stvari. To nije toliko za čuđenje, ni vlast nema tako detaljan plan, ali ono što je sasvim tačno to je da u jednoj od tačaka, od 30 tačaka Saveza za Srbiju, postoji jedna koja se tiče regionalizacije i lokalne samouprave i to je nešto čemu svakako posvećuje pažnje, ali postoji naravno i u programu Narodne stranke, to nam je dosta značajno. Ali jedna stvar je šta piše u programima, druga stvar je šta se radi. Kragujevac je u takvoj situaciji pre svega u kakvoj jeste, ne zato što ova vlast nema nešto u programu, verovatno ima, nego zbog toga što radi kako radi. A kako radi, to vi najbolje znate. Ja sam malo prije na konferenciji za štampu rekao da sam prilično uveren da je Kragujevac krajnut u stranu zbog odnosa u porodici, odnosa u SNS-u, odnosa nekadašnjeg i sadašnjeg lidera te stranke i neizmirenih računa i ko zna čega, tako da jedan od najvećih gradova u ovoj državi i centralni grad ovog regiona, ili vi bi rekli centralni grad Srbije, je gunut u stranu zato što neko namiruje nekakve dugove iz mladosti i kao što rekao, to je više pitanje za nekoga ko je učio školu kod Freuda nego za političara. S druge strane, i sve ovo što vam se dešava na lokalu, posljedica je nesposobne vlasti koju ste imali priliku da upoznate dosta dugo prethodnih godina, znate kako to izgleda. E sad, da opozicija dolazi i da nudi ovde kule i gradove, pre svega treba da uradimo nešto, da ova vlast ode, jer teško da možda bude gore. Kada smo upomenuli ovaj paket podrške koji dolazi iz Evropske unije, bilo je dosta oštrih reči koje su predstavnici vlasti upućivali na adresu Brisela tokom trajanja vanrednog stanja. Sa druge strane, ni lideri Saveza za Srbiju nisu se baš odredili prema negativnoj kampanji koju je vlast tokom vanrednog stanja vodila prema Evropskoj uniji. Kako je vaše mišljenje o tome? Pa ne bih ja rekao da je vlast imala neku istrajnu negativnu kampanju, oni su se bili zatečali u početku kao i mnogo čemu drugom. Ako mislite na one zamerke Evropskoj uniji da je neozbiljna, neodgovorna, da ignoriše Srbiju, da ne da opremu ili ne znam šta i uz teške reči koje su pale od predsjednika države, ja mislim da je to izgovoreno pre svega za domaću upotrebu, za vlastito glasačko telo, jer sa taj period vanrednog stanja je ništa drugo nego deo izborne kampanje bio tako iskorišćen. E to što je izgovoreno je za domaću publiku bez razumevanja ili u jednom momentu zbog zanemarivanja da sve što se kaže u moderno vreme kod kuće da se itekako čuje preko granica ove zemlje. I zbog toga je posle toga to moralo da se pegla sa nekim avionima pomoći onima koji su svakako bogatiji od nas. To smo svi mi platili da bi neko ispeglo svoju brljotinu kroz takve izjave. Svakako neprimereno, Evropska unija takva kakva je, to je neko na koga mi najviše možemo da se oslonimo na ovom prostoru. To je na ovaj ili onaj način naša budućnost. Volili ili ne volili to, imali zamerke ili nemali zamerke. Na kraju krajeva i ova pomoć koja je ovih dana potpisana ili treba da stigne za naše uslove nije mala. Ona je naravno višestruko manja nego što primaju zemlje iz regiona koje su članice Evropske unije. Ali to nije zanemarivo i to je dobro da građani Srbije znaju. Samo ta reagovanja, kako ste rekli, jesu za domaću publiku, za domaće izborne telo, ali za razliku od toga postoji konkretne akcije, na primjer, da li su kupovina oružja od Rusije i netransparentne transakcije sa Kinom kontraproduktivne kada se pogleda sa tog aspekta evropskih integracija? Pa, kupovina oružja samo po sebi nije problem u našim odnosima sa Evropom i ne treba da bude. Neke članice Evropske unije kupuju oružje od Rusije. Veći problem je ova druga dimenzija koju ste vi u pitanju naglasili, a to je netransparentnost. To je nešto što je nespojivo sa vrednostima modernog sveta ili težnjima da se uđe u Evropsku uniju. To su sasvim osnovane primedbe i primedbe koje pre svega treba nas da bole i bole nas više nego Evropsku uniju. Sami ste rekli, danas se to sve lako prenese preko granice. Kakvi su odjeci?
Kako vi imate informacije? Negativno utiče, da, ne? Pa naravno da negativno utiče, ali isto tako nije nepoznato našoj javnosti da stabilokratija, kako se blago odslikava režim u Srbiji, je nešto što širem okruženju međunarodnom u ovom momentu više odgovara nego neko socijalno previranje ili političko previranje sa neizvjesnim krajem. Ono što nama ne odgovara, to je svakako da nam ne odgovara ovo što imamo. Mogu oni to da zovu stabilokratijom, a nama to zvuči mnogo gore nego što je stabilokratija. Evropa je u stanju da proguta neke žabe i da odćuti zbog mira u kući. I u svojoj kući imaju oni slične režime i u našem susjedstvu. Ali to nije naša briga. Naša briga je ovo što mi imamo ovde i nikad neće Brisel više da se brine o tome nego što mi se brine. Kada smo kod naše brige, vaš dolazak u Kragujevac najavljen je kao deo bojkot kampanje. Utisak je da stranke koje će 21. juna bojkotovati izbore, malo pa malo, pomalo, počinju bojkot kampanju. Kakvi su planovi Saveza za Srbiju do održavanja izbora? Govorimo o periodu od naredne 2,5 nedelje, ali tako? Tako je. Pa ovo što ja danas radim u Kragujevicu, to će raditi ljudi iz, ne samo iz Saveza za Srbiju, nego iz srpske opozicije, koja je mnogo šira u ovom momentu nego što je sam Savez za Srbiju, to ima dosta i novi članica. Obilaze se gradove po Srbiji i pokušavati ljudima da objasne zašto je ovo što vlast zove izborima, zašto se tu ništa ne bira. Nema potrebe više da se ubeđujemo međusobno mi, pokreti, stranke, politički akteri. Svako je zauzeo svoju poziciju, opredelio se da li je za bojkot i neće da učestvuje u toj farsi, ili zbog nekih razloga odlučio ipak da u tome učestvuje i da proba da nađe političko opravdanje, što uopšte nije lako. Sad je najvažnije da se građanima Srbije objasni ili da se pomogne, da pogledaju stvari iz jednog drugog ugla i da se kaže to na što vas zovu, to nisu izbori, ništa se tu ne bira. Ništa to ne može da promeni. Za koga god da izađeš da glasaš, isto ti dođe, glasao si za Vučića, pitanje je samo da se podigne izlaznost tvojim dolaskom tamo i, kao što sam i malo čas rekao, izlazak na te izbore je u stvari glasanje nogama. Čim se pojaviš tamo, ti si glasao. Šta si ti hteo, šta si mislio, šta ti je emotivni kontekst ili racionalni, to je potpuno sekundarno. Ti si odradio nešto za nekoga drugoga, do toga nisi ni svestan, najvjerojatnije. Pričali ste o tom legitimitetu, ako se izađe na izbore, da se da trenutnoj vlasti, ali po vama lično, gospodine Ponoš, zbog čega je bojkot izbora baš toliki trn u oku vlasti? Pa zato što oni nemaju odgovor na to. Ako se izađe na izbore koji su pokradeni unapred, ti izbori se ne kradu samo na taj dan. Ti izbori se kradu već prethodnih nekoliko godina. Mi živimo život u kome se sve krade. Krade se naš identitet, naše pravo, naša sloboda. Kradu se i ti glasovi unapred kroz kampanju koja nije samo funkcionerska, nego je svakodnevna, kroz kolaps institucija. Učešće u tome je samo pristajanje na to. Neučestovanje je nešto na što ta vlast nema nikakav odgovor. Oni ne mogu na to da odgovore. To njih delegitimizuje. Nije samo sad stvar koliko je to u procentima gore-dole, nego kako izgleda ta skupština u kojoj nema nikoga ko zastupa skoro pola glasačkog tela Srbije. Kako izgleda ta vlast u svetu, ako je to tako? Kako izgleda ta vlast kad gotovo niko ko je čovek od formata ugleda u bilo kojoj profesiji u ovoj državi, a da nije na jaslama te vlasti, nije spreman da kaže pa ovo ima smisla, ovde se nešto bira. Ništa se ne bira. To se najbolje dokazuje bojkotom toga. A kakav je vaš stav prema onima koji su ipak odlučili da izađu na izbore? Ja sam zastupao još prošle godine kad smo se mi opredelili da idemo na izbore, neki su se premišljali sve do pre par meseci pa su opet još jednom promenili stav, da to svakako nije dobro za Srbiju, za građane Srbije i bio sam prilično uveren da to nije dobro ni za njih. Možda sam ja bio naivan, možda su neki to gledali iz jedne druge perspektive i zaključili da je to stvarno dobro za njih. Koliko god razmišljao, ne padaju mi na pamet drugi razlozi osim ovih koji su krajnje jednostavni i prepoznatljivi. To je da se obezbedi financiranje stranaka koje nije malo i vrlo ga je teško obezbediti ako niste na državnom financiranju, a niste onda ako ne učestvujete na izborima. Druga stvar je da važni ljudi u tim organizacijama obezbede sebi redovna primanja. Neki od njih su to na taj način radili prethodnih 20 ili 25 godina. Treća stvar je da neki od njih obezbede da zadrže poslovne prostore koje imaju u ovom momentu, pa su se zato opredelili da idu na lokalne izbore, neke druge da bojkotuju. Stvari su vrlo bizarne, jednostavne, treba ih nazvati pravim imenom, nema tu neke velike politike. Možda neko ima i veliku politiku i sa njom to opravdava, u redu je, poštuje, ali je to onda prilično naivno. I prilično sam uveren da oni koji
izlaze na ove izbore i praktično svesno ili nesvesno učestvuju u produžetku Vučićeve vlasti, rade za njega, kažem, ne mora to da bude svesno, ali to ide svakako u korist Vučiću, a na isti način rade u korist vlastite štete. Onaj ko učestvuje na ovim izborima pod ovim uslovima prilično ograničava svoju političku budućnost, a mi koji ne učestvujemo, naravno, mnogo rizikujemo da li ćemo moći da preživimo period koji je pred nama, ali u politici nemate mnogo šta što vredi, to je ta reč koju držite i ako ih se neko sjeća do sledećeg izbora, to će da nam se dobrim vrati. Kada smo kod tog svesnog izabranog rizika, 721. juna, sedite kod kuće, da li imate u planu još nešto? Pa sad je prerano da se govori o tome. Naša pozicija je da je izlazak na taj događaj, na tu Vučićevu žurku, da je pre svega zdravstveno rizičan u ovoj situaciji, da ne treba izlaziti na to, a onda bi potpuno besmisleno bilo pozivati građane na nešto drugo što liči na javno okupljanje, ako mislite na takvu stvar. Šta će biti do tada, vidjet ćemo da li će zdravstveni razlozi biti drugačiji, ali u svakom slučaju u ovom momentu je neodgovorno bilo raspisivati izbore za taj datum. To je jedna ta zdravstvena dimenzija i druga je ovo o kojoj smo malo pregovorili, a to je da je to vređanje zdravog razuma, vređanje inteligencije. Ja ne mislim da je pravi moment za nekakve akcije koje liče na ekscese na ulicama i takve stvari. Bilo bi najbolje da to prođe kao jedna potpuno nevažna, štetna, a nevažna stvar koja ništa suštinski ne menja u ovom društvu i da nastavimo da radimo ovo što smo radili do sada. Da se borimo mirnim sredstvima protiv te vlasti, da jednostavno prosvetljujemo, ako tako možda se kaže, građane Srbije da vide da je to besmisleno. To pre ili posle mora pasti. Nije to stvar koja se završava incidentima na ulici jednog dana. Ili u jednom danu. Kada smo kod nastavaka borbe, pa i mirnim sredstvima, kako su trenutno odnosi u Savezu za Srbiju? Vi ste, na primjer, štrajk lidera Dveri Boško Obradovića ocenili kao rebrendiranje pokreta Dveri. Nisam ja ocenio njegov štrajk, nego objašnjenja koje su pratila taj štrajk. Zbog čega se ušlo u taj štrajk, bilo je nekoliko objašnjenja koje nisu korespondirale jedno s drugim. I sve ono što je išlo, nisam ja nikad objašnjavao zašto Boško Obradović štrajkuje, nego zašto ja to ne podržavam. Nisam podržavao tada, ne podržavam ni sada, nema problem da to kažem. I usput, da, bilo je neko objašnjenje Boška Obradovića da nije tačno to, da je bilo preispitivanje u nekom momentu da li se ide, da li Dveri idu na izbore ili ne idu. To je u politici relativno poznata stvar da ljudi znaju da pate od selektivne amnezije. To se desilo i u tom slučaju, pa sam Boška morao da podsjetim na sastanku Saveza za Srbiju, ne samo ja, nego i ostale kolege, kako izgledao taj sastanak koji sam ja pominjao. Ali to su stvari na kojima Savez za Srbiju neće pasti mnogo. Mnogo mi veću nevolju imamo koja je ispred nas, to je ovaj režim. I takve nesuglasice se dešavaju, dešavaće se, ali nema razloga da nešto od toga ne izađe i u javnosti, jer razlike među nama su poznate i očigledne. Mi nismo ideološki svi isti, čak su mnogo i različiti. Nismo ni metodološki isti, kao što sam rekao, taj štrajk glađu sa nejasnim razlogom i još čudnijom metodologijom. Ima mnogi drugi stvari koje nas razlikuju, ali nijednom se do sad nije desilo da smo došli u nekakav period da ne možemo da komuniciramo i o tim stvarima. Govorili ste i o ekscesima na ulicama. Evo, svedoci smo juče da je napadnut Sergej Trifunović u sred Beograda, u Knez Mihajlovi. Kako se to vama čini? To neka eskalacija nasilja, nastavak tih uličnih borbi? Je li to nešto što je kod nas postalo normalno ili nije? To je pre svega nešto što je jako, jako nepotrebno. Kao malo pre sam govorio, koliko mislim da su na takve stvari nepotrebne i rizične i štetne, čak i na dan koji vlast zove izborima, zato što je društvo strašno polarizovano i ne savjetujem nikome da preuzme odgovornost za takav rizik. Mnoge druge stvari treba da se urade pre toga. To što se desilo je svakako bilo štetno i nemam baš mnogo razumevanja za objašnjenje ili napade iz tog kampa PSG-a koji kaže to su ovi koji zagovaraju bojkot, oni su krivi. Zašto bi to nama trebalo? Šta mi dobijamo od toga? Pa nama je najelegantnije, najkorisnije da ta kampanja učešća na izborima PSG-a i ostali koji su se opredelili da u posljednjem momentu krenu, da prođe što neprimetnije, neka oni završe taj svoj posao. Mi mislimo da je to štetno, da nije dobro, ali odlučuju se da idem tim putem, neka to završe. E sad, taj incident, kako se desio, znam ono što i vi znate sa medija, ali znate
kad neko nekome, neko se naljuti na to što je neko nekome pomenuo Vučića, ovaj drugi se naljuti što mu je pomenuo majku, na kraju se završi sa šamarom, nije neobično u našim navikama. U svakom slučaju, to je još jedna od ilustracija da pominjanje Vučića i majke u istom kontekstu vrlo loše završi u Srbiji. Kako biste prokomentarisali pohvalu vlastima za nešto što je dobro uradila u vreme vanrednog stanja, ako je predsednik vaše stranke Vuk Jeremić izrekao u Utisku nedelje? Da li je u pitanju podilaženje delu biračkog tela koje nije spremno da prihvati takve radikalne poteze poput pominjenog Obradovićevog štrajka glađu? Pa svakako ne. Ja mislim da je Vuk Jeremić se opredelio da kaže ono za što mu je trebalo mnogo manje vremena. A to su te dve, tri stvari, koliko se ja sećam, i koje su nesporno bile okej. Okay. To je prevoženje naših ljudi koji su ostali zarobljeni negde po svetskim aerodromima, činjenica da su nam prodavnice hrane bile relativno pristojno popunjene i to kako je zdravstveni sistem funkcionisao na nivou onome gde su se ljudi lečili, gde su zdravstveni radnici stvarno ginuli da to sve funkcioniše, to zaslužuje da bude primećeno. A da se upustio to da objašnjava šta sve nije valjalo, trebala bi cela emisija. Mi svi ostali koji smo nastupali u medijima smo se uglavnom bavili s tim. Pominjali smo i ovo, kako ste vi rekli, događaj 21. juna koji, kako vi kažete, vlast naziva izborima. Ali ipak jednom će morati da se održe i neki izbori pravi, na kojima će opozicija kojih sada bojkotuje učestvovati. Po vama, šta je potrebno da se sve promeni, pa da i stranke koje sada neće imati prijavljene liste izađu na te prave izbore? Treba samo Srbija da se unormali, nema tu neke velike nauke. Samo to treba da budu izbori, jer ovo što sad imamo nisu izbori, ništa se ne bira. Treba da imamo normalne uslove, neki period vremena mi smo procenili kao opozicija da je to do 9 meseci ili tako neki period. Zavisi na šta bi sve imali tu popunjeno. Nemamo nikakvo poverenje u to da možemo da se rukujemo sa ovom vlasti, da se dogovorimo i posle kad izvučemo ruku iz tog rukovanja, da ćemo imati sve prste na broju. Jednostavno, to neće da funkcioniše s njima. To mora da bude nadgledano, mora da bude nadgledano od nekog koji je dovoljno veliki autoritet, da oni ne smiju da ukradu te prste. Da li je to neke autoritete iz Brisela, da li je to Srpska akademija nauka, ne znam, ali u svakom slučaju moramo da se dogovorimo i onda taj period normalnosti mora da bude čvrsto nadgledan sa jasnim mehanizmima kako to funkcioniše. Idealno bi bilo da imamo nekakvu prelaznu vladu gdje ćemo... Sad je ovoj vlasti prilično jasno da je ovo kako sad imamo sistem u zemlji, da je to neodrživo, da su stvari dovedene do ivice pucanja, da bit će još jasnije za par meseci kad se potroši ovo što je pozajmio Vučićove 2 milijarde da podeli, da kupi socijalni mir. Mnogi ljudi će ostati bez posla. Ta priča da mi živimo ili ćemo živjeti bolje ili bolje ćemo funkcionisati ekonomski od nekih zemalja u regionu koje svoj ekonomski napredak baziraju na turizmu, to je okej, to nije neka nauka, ali pitanje je dugoročno. Sve ovo što se dešava je na neki način i prilika, govorimo o posljedicama epidemije. Teško da ova vlast može tu priliku da ugrabi da ovoj zemlji krene na bolje. Zato što smo i dalje u priči oko toga da je 500 evra bolje nego 450 evra. To nije neki domet. Ali da se vratim na vaše ključno pitanje. Naravno, treba da se sedemo, da se dogovorimo, da imamo neki period normalnosti i posle toga da imamo normalne izbore. Kogod da pobedi na tim izborima, to je okej. To su izbori. Ovo što sad imamo nisu izbori. I na kraju krajeva, šta bi sve podrazumevalo tih nekoliko meseci, mi smo govorili i u sporazumu s narodom i u raznim drugim nastupima, nema potrebe, potrebalo bi to sad. Pominjali ste i to profilisanje biračkog tela, pa i možda za te neke potencijalne izbore. Ono što interesuje čitaoce našeg portala i gledaoce ovakvih evo prenosa, jedno pitanje koje se vezuje za vašu stranku. Neki od ljudi vezuju vašu stranku za nacionalističku i prorusofilsku. Da li je po vama Stvarno narodna stranka zaista nacionalistička i rusofilska? Naša stranka je stranka koja ima jedan aspekt koji neko može da poistovećuje s tim, a to je potpuno pogrešno. To je stranka koja drži do identiteta. Mi mislimo da je napredak nekog društva stvar trajektorije. Ne možete u jednoj generaciji da polomite stvar. Mi imamo neku istorijsku trajektoriju, identitetsku trajektoriju, koja podrazumeva i verski identitet, i pismo, i tradiciju, i te istorijske veze sa Rusijom. To je stvar koja je deo našeg identiteta. Ali nije to opredelenje da se tamo ide. To je deo toga što mi jesmo. Naše okruženje je tako kako jeste. Mi smo evropsko društvo, mi smo evropska nacija. To je naša budućnost. Nije naša budućnost u zajednici euroazijskih naroda. To je
ta percepcija je potpuno pogrešna. Kad govorite o nacionalizmu, to je vrlo tanka linija između nacionalizma i činjenica da je neko ponosan na to što jeste, zašto niko od nas nije zaslužan, mi smo to što jesmo, ništa nismo doprineli da budemo, da pripadamo toj naciji, ali imamo pravo da budemo, da budemo ponosni na to što jesmo, ima dosta razloga da to bude i to nikoga ne treba da vređe. Mi smo kao stranka neko ko tome pridaje veću važnost možda nego neki drugi. Mi mislimo da je taj identitet važna stvar. Mislimo da to ne treba da se zanemari, bez obzira da li pripadate nekoj široj zajednici, bez obzira da li se to zove Evropska unija, da li se zove kako god, identitet je važna stvar. Ko se toga odrekne, nema šta da traži ni u nekom širem društvu. Gospodine Ponoš, hvala vam što ste bili gost portala Glas Šumadije. Hvala vam.